Naravno da jesam, zaista, zaista je vrijeme da se sve razreši što je bilo nerešivo. Da se to sve riješi lepo, jednostavno, i da se ozbiljim, jer ipak nisu male godine, ima dosta, dosta lepog radnog staža za sebe, za svoje godine i previše što neko neće imati i za dva života i dvoje djece koje već odrastaju. Lorena će u 9 godina, Aleksi je 3,5 godine, hvala Bogu, rastu djeca, mora se ozbiljim i to je to. Sad je zaista, ono, ja znam se dosta puta pričati, svi kažu, a to si rekao 100 puta, zaista jesam rekao 100 puta, ali valja to sve vidjeti s godinama, kada dođe zupet u glavu, jednostavno onda skontaš da stvarno mora se sviđa. Slušaju, naravno, na divno su djeca, slušaju, naravno, Aleksi još mali, on još, ja kažem, koji je zabrljivih beba. Ova Lorena je već onako, djevojči sa ozbiljno. Čitali smo da se ženiš, ali to je istina. Hvala Bogu, šta je problem? Nekaj treba. Reci mi, je li neko dete na planu? Kako? Treći dete na planu. Pa polako, mislim, ono, lagano, nisam razmišljao što, lagano, mislim, to sve ide svojim tokom. Takve stvari se ne planiraju, tako da svako da da, zašto da ne, da. Pa znaš kako, sreća me poznaje 13 godina, pa zna kako se me onda... A meni ste prvo drugari ili kako? Ne, mi smo bili u vezi pre 13 godina. Godinu danas smo bili u vezi i svih ovih 13 godina smo jako dobri ostali i sve to, i jednostavno smatram da ovaj put nisam stvarno napravio grešku. Mislim, nijedan nije bila greška, ali da kažem da je ovaj put ono pravo. Kako ga ostavio tu bio? Ma, mi smo bili klinci, ali ne sjećam se. Ne smijem da kažem stvari, čuti, ne znam. Šalim se. Ovo ne sjećam se stvarno. Mislim, mi klinci smo bili, nije to išlo, tad mislim, šta smo mi znali. Tako da, eto, sad je pravo vreme. Sad je bitno da smo sada, kad je zapravo pravo vreme za nas, tu smo sad. Ali oko tebe sve neke djevojke, fanovi, vidimo non stop. Mogu da budu koliko hoće, normalno, mislim, muško sam, ali džabe, kad vidim kroz njih, Nemantalo za sebe, znači ljubav se negdje vraća posle toliko godina. Pa ljubav koja posle toliko godina bude jača nego što ikad bila i strastvenija i jednostavno prosto ne možemo nego drugog. Smatram da to ovdje nije slučajno. Tako da ono, nema tu šta dalje se daje, nisu priče. Ko je uporniji i strpljiviji u tom odnosu? Znači, ajte kako, strpljiva, ima dugačak vidije, to mi se kudo pada. Tako da ono, mislim, super, sve, upoznaš da je lepo, vidiš. Ona još neće minijski se, to neće ušte minijski da se ono, da izlazi ne voli to devojke, ja to podržavam. Kad bude tjela oglasiti, kad ne bude tjela, ne mora to. Ali večeras je tu u pratnju. Pa ja poštam ga da bude sa mnom, pa se ti bude lepše mnogo kad je tu sa mnom. Jel voli tvoja pesma, duša? Voli. Mislim, pite nju, ne znam, valjda voli. Pa kako reaguje? Voli, mislim, slušam. Kad će se slušati muziku koju ja slušam? Znamo se, kažete, dugo godina i na neki način smo ja i slični jako, tako da ono. S tim što nema duga, taj vidim ja kratko, tu nismo. Jel spremaš nešto novo? Spremamo, Bože zdravlja, u januaru će izaći album i lagano. A jel rizik danas izbaciti album? Pa za pevača kao što sam ja nisam. Kakav će biti žanr ako si hoćemo? Biće jače pesme nego što su bile do sada ikada. To mogu da potvrdim i verujem u to, jer su zaista pesme u saradnji sa gospodinom Nesvetom Kadrićem i sa Dejanom Kostićem ovaj put onako baš nadmašili sve. Kako se ne volite mediji ti generalno? Vidimo neke naslove non stop o tebi loše, da li si nastavljeno? To je zato što me vole, znači, zato što me vole i onda tako me i zovu.